Ima sise ko radničke žuljeve. Ti mi se tako sviđaš, kako mi se sviđaš. Đurđina je poznato lice sastava Sevdah Baby, ali ono što verovatno ne znate o njoj je da već 3 godine studira glumu i da je nedavno dobila svoju prvu ulogu. I to, kako kaže, bez ikakve veze, na castingu. Iako je u spotovima pomalo glumila, filmaš i Novođe je njen prvi susret sa velikom produkcijom. Svi nešto rade i to je prosto bilo nevjerovatno i znaš ono gde god da se pojaviš kao, a glumica je na setu, molim vas, vademantil, znaš jako bilo. Jix mnogo više iskustva ima sa muzikom. Odrasla je u porodici u kojoj se slušala klasična muzika, završila je srednju muzičku školu i postala deo sastava Sevdah Baby, iako nikada ranije nije čula neke od folk hitova koje su obrađivali. Ja sam tad prvi put čula i Tri poljupca i Nadu Topčagić i Šemsu. Mislim, za Južni vetar sam znala, jer zapravo to čak i koliko toliko gotivim s obzirom da su to fantastični muzičari, to je fantastičan bend. Ja kažem od principu, znaš kao kad bi skinuo harmoniku i slušaš samo, ne znam, bas, bubanj i gitare, to je fusion jazz. Kroz rad u bendu navikla je da se nosi i sa negativnim kritikama, čak i na račun svog izgleda. Šta o tome misle njen kolega Milan i ona pokazali su kada su snimili video u kojem čitaju najgore komentare sa YouTube-a i smeju se. Ovo se ne može nazvati pesmom. Ove idiote treba zatvoriti u neku ustanovu. Ima sise ko radničke žuljeve. Ne, taj mi je apsolutni vrh. Ni Saša Grej nema sise, pa je do jaja. Sise! Znala sam da će sigurno biti takvih nekih komentara i to, ali sad do te mere čoveče, ono, kao, jesu sise toliki problem. Ja sam se pokazala onaka kakva jesam, znaš, ono, bukvalno sa minimalno šminke, sa sve venama, celulitom, salom, razumeš, i sve, postoji takve žene da su lepe. Da li znaš? Mnogo više oni koji slušaju Sevdah Baby, iako je njihov primarni muzički izbor drugačiji. I prilazi Jix kako bi napravili selfie sa njom. Jako mi je drago što nas puno različitih ljudi voli. Recimo, kad smo imali koncert u Domu omladine 2012. Znači imao si recimo dizelaše, pa si imao hipstere, pa si imao metalce, pa hip-hopere i svi ono u prostoru zajedno. I kao uživaju, super je ono, super se zabavljaju. Sevdah Baby trenutno radi na spotu za novi singl Prava ljubav, a Jix sa nestrpljenjem čeka premijeru Mašinovođa. Za Mondo TV, Marija Atanasković.